Pozdrav, pozdrav, pozdrav. Jako nam se prekidaš. Gde se nalaziš? Možda je do interneta, možda se približiš malo, te bolje čujemo. Kako si? Evo pokušat ću da vam se prekidam. Nalazim u svom restoranu. Rekla sam im da je s mamom, ali nadam se da se bojam. Ali slabo te slušaju u tvom restoranu. Slabo me slušaju u mom restoranu. Jeste. Zerina, da li mi to imamo razloga da ti čestitamo? Jel ti više nisi hećo? Ne, ne, više nisam. Nisam ni Zerina. Šalim se. Da, dodala sam ime, ali i prezime sam promijenila. Sada sam Zerina Kakao. Zerina Atinkanto. Sve smo čuli. Hvala, divno. Čestitamo ti na tome. Sve najjače ti želimo u životu, sve najbolje. Nećemo puno da te zadržavamo, pošto imaš sigurno i obaveze u svom restoranu. Prvo, ajde, pitanje je odakle ti bre restoran, ženo, i u kom sam ja to reality ubio, pa nemam svoj restoran. Molim te, nam reci. Ja sam se nadala, dobro se udam. Aha, to je. Znači ja se udam. Da. Da. To će to. Do. Zerinice, čestitamo ti, neka bude posla što više i tako dalje. Imamo par pitanja za tebe, nećemo puno jer nam se i prekidaš. Reci nam šta misliš o ovim učesnicima, ko ti je favorit, ko ti je totalni antifavorit i ajde da krenemo s tim. Pa nemam favorita, iskreno, ove godine apsolutno nemam favorita. Antifavorita imam koliko hoćete. Što se tiče, znaš kako bi moglo, samo jedino da se ono produži reality još 10 mjeseci i da upasite još jednom 40 ljudi pa da nađem svoj favorit. Aha, okej. Što se tiče situacije u kući, mislim da im treba jedan anesteziolog, jedan virolog, odnosno infektolog. I masaž. I jedan psihijatra već imaju, kako sam čula, da je jedan anesteziolog. Da. Tako da kad dobiju pjesmilo da dođe anestezijolog da to završi, pošto su se malo svi smiksali seksualno, da to pregleda ekolog i infektolog i koga sam još zaboravila od ovih ljekara, nemam pojma. Veterinar, veterinar! Stručna pomoć treba. Veterinar ima i stoke reke tamo. U ekonomskom. Zerina, pitaćemo te konkretna pitanja, zato što se slabo čuješ, pa da, eto, ne tupimo previše. Da li Dalila ima ćerku, pitaju ljudi, pošto ti znaš istinu? Ja koliko znam, ne. Nema, bre, odakle, nema. Okej, Zerina, dobro. Reci nam, molim te, da li imaš neke planove da uletiš u potencijalno u Zadrugu 6, ako je bude bilo? A, bit će. Stvarno se stek za London, otkam svoj rent, vidjeti sve. Sada u Grkoj radim studiju sa nekim jednim grčnim producentom i naravno sa našim Barjetom Papačićem radimo muziku. Tako da što se tiče realitija, ja sam završila, ali eto moguće svoje kuće u kojoj sam bila, to je kuća Pink, da uđem kao gost na par dana, što da ne. Zašto da ne? I još, kako komentarišeš, pa evo, Anči, nešto će te pitati, kako komentarišeš to što ljudi pričaju da te ova Irma dobro odmenila i da nekako se najsličnije ponaša tebi? Ne, mislim da sam ja ipak nezamjenjiva. Da ne misliš tako. Ja se potpuno slažem, nego ljudi tako nešto kažu, vidi ova kao neka Zerina, ja rekao, moguće, pitat ćemo Zerinu kad je budemo zvali. Da, da. Dobro. Zerina, eto, ove sezone su se izdvojili ljubavni parovi, tačnije obeležile su sezonu ljubavni parovi. Koji bi ti par izdvojila kao neko ko ti je zanimljiv? Pa, ako je ono ljubav, onda ja ne znam šta je ljubav. Koji ljubavni parovi? Pa, sve su sami ljubavni parovi. Milica i Mensur. Za mene... Diagnoza šizofrenije. Ajmo dalje. Dalila i car, Dejan i Alex. E, tu je već 4-5 diagnoza. Što se tiče Dejana i Alex, ja stvarno ne bi tu da komentarišem i ne bi tu da ulazim u tu vezu, jer to, ono, mislim, ako su se našli, našli su se super, ali ja sama znam po svom iskustvu, poslije braka, to je malo, znaš, opipljiva tema i nije to ono, tu ti je ono gdje se, ono, kačiš, za samku spasa, klin se klinom izbija. Eto, tako bih komentarsala Dejanovu vezu sa njom, zato što prebrzo mi je to, znaš. Mateja i Mina.
Mateja i Mina su zajedno. Pa, da, da. Neprimjetni su mi totalno. Dobro, da li si možda sa nekim u sukobu za drugara? Ja se ne bavim sa drugarima, nisam u sukobu, nisam se ikad družila van realitija sa drugarima, to je svima sve opšte poznato, tako da. A to što nije u sukobu, nisam sa kim, obično su oni u sukobu sa mnom, a pitajte njih. Dobro, dobro. Je li imamo možda neko još pitanje sa Instagrama? Zirina, ne bih se, ti si bila prošle godine i tu je bio i Filip Car i ponašao se možda onako totalno drugačije nego ove godine. Kako možeš sada njega da prokomentarišeš kao osobu i ovo što se sve izdeš? Nije mnogo drugačije ponašao sam, je bio u, ajde da kažem, blažoj varijanci, odnosno blažoj situaciji, blažoj vezi nego sada. Da. Sada je malo situacija ovako hardcore, tako da ne znam, mislim, Filip, kao Filip, njegov karakter je poznat već publici kao i ovima koji su ušli, vjerujem i Dalili, i Dejan koji jesu pratili reality. Naravno, i svi pratimo, evo i ja vas, mislim, i ja vas pratim preko Zatine, znači, tako da, ono, kad imam slobodno vrijeme, vjerujte mi, uđe mi propratim, jer jeste interesantno, mogu reći da je za mene Sodoma i Gomora i da je jako, ono, postalo previše, ono, svega ružnog, ali za gledaoce je interesantno, da. To mogu reći. Dobro, i jer evo, poslednje pitanje, nećemo te više daviti, pošto ja ne znam, kapiram, dobro si upućena i to, i Dalila, i Deki, i tako dalje. Dosta ljudi isto komentariše da bi oni po završetku ovog realitija ili sad već u nekom trenutku kao mogli da se pomire i da nastave svoj život, da je ovo sve bila igra, da se stave pare u džep. Šta ti misliš o tome i da lagano kratimo jer moramo da palimo dalje? Ne mislim da je to igra koja je pošla po zlu i sada je to gotova priča. Igra jeste dogovorena, ali je pošlo po zlu. Pa ja sam to rekla, ali će da budu zajedno isto. Sad ćemo i sa vam. U tom pravcu da se izdešava sve što se izdešavalo, sad je to već završeno. Zerinice, hvala ti, prelepo izgledaš. Idi naruči jedan gin tonic tamo u svom restoranu, reci im da mogu sada da pojačaju muziku, malo se proveseli, uživaj. Uskoro ćete biti moji gosti, ja sam i već razgovarala sa Anom, naravno, u Atini, odnosno na Mikonosu. Ljubim vas sve puno. Vjerovali li ne, nedostaje mi Beograd. I nama nedostaje da dođemo tu. Da Bog da se tamo na Mikonosu, da Bog da ti cijelo život tamo nedostaje Beograd. Ajde pa se čujemo, sve najbolje. Kako ona, hvala ti, divna si, lepoto. Pozdravljamo te.